Samo na teritoriji Vranja ima oko 1000 lovaca koji svake nedelje odlaze u šumskim reonima Južne Morave, označenim kao lovišta. Civili koji nedeljom odlaze u prirodu i bave se sečom drveća, branjem šumskog voća i trava, moraju biti posebno oprezni. Što se tiče tog odnosa između, da kažem, civila i lovaca, znači tu bi apelovao posebno na civile da je to obrate pažnju, pošto nedeljom su lovci u šumi, eto jednostavno da se obrati pažnja, posebno sada kada je vegetacija gusta, da se ne kreću gustišom i da se javljaju. Mi smo opremljeni, to je zakonski regulisano svim našim pravilnicima o zakonu o lovstvu i našim ličnim pravilnicima, svi naši vođe grupa su obučeni, takođe i svi lovci, su stručno osposobljeni o bezbednosti u lovu. Sve mere se preduzimaju, počeo od toga da se puca tek na viđenu divljač, da se puca na ono kada se uoči meta, o tome da se nose reflektujući prslici ili neke reflektujuće materije na sebi, što iz iskustva vam kažem da je izuzetno učinkovit. Lovci se prilikom odlaska na lovište organizuju u grupe. Svaka od grupa dobija teritoriju na kojoj joj je dozvoljeno da lovi upravo iz bezbednosnih razloga da bi se sprečila veća koncentracija ljudi na jednom području u šumi. Lovačke grupe broje članove od 3 do 20 lovaca otprilike i onda upravnik lovišta, procenjujući bezbednost na tom delu terena, znači daje dozvolu za jedan deo terena jednoj grupi, drugoj grupi na drugom delu terena, tako da otprilike smo odvojeni svi, a i kada budemo blizu svim, to je već nešto što neki instinkt koji mi imamo i koji lovci posjeduju i to eto tako prolazi kod nas, mi se vidimo, znamo da smo tu, jednostavno i obraćamo pažnju na to. Divljač koja se trenutno lovi je divlja svinja, vuk i lisica. Što se tiče vrsta koje su zaštićene u našem kraju, tu spadaju srna i medved. Našoj ekipi je bilo zanimljivo to što su medvedi viđeni u zabačenim delovima lovišta. U principu ovo što kod nas postoji se lovi, eventualno ako na našem terenu se primeti vrste divljači kao što su medved, jelen ili tako. Jeste li primetili medved? Da, primećivali smo, da. Ima ovde u našem lovištu, na više mjesta smo, mi smo na više mjesta primećivali, ja sam lično i video svojim očima, tako da kad se pojave ovde, onda se tu alarmira sve i onda tu prestaje lov što se toga tiče. U ovom periodu namnožila se mnogo divlja svinja. Znači njena reprodukcija je takva da se namnožila mnogo, ima ih mnogo, lovimo ih. Svaki lovac pre nego što dobije dozvolu mora da prođe određene zdravstvene testove i obuke. Lovac, da bi prvo postao lovac, mora da položi lovački ispit u kome su sve sfere iz lova obuhvaćene, zatim da položi za rukovanje vatrenim oružjem i onda sve ostale bezbednosne provere dok dobije oružani list. Lovna sezona na krupnu divljač krenula je početkom avgusta i trajaće do 31. januara. Dok je šuma zelena i sva vegetacija gusta, obratite pažnju i javite se lovcima ako nedeljom boravite u prirodi.